gledaocima. Tebe vole, svi da komentarišu Panjiki. Pa da. Ovaj, pa šta bih rekla, dobro, evidentno je to. Ja volim Zolu zato što, gledaj, ovo me neka pogleda u oči. I stvarno ne bude on u pravu kad meni kaže nešto. Da. Ali večeras si slago na kece. Ma, Zola ne ume da laže što se tiče Miljane. Ovaj, eto, oni su stvarno dosta vremena proveli zajedno. Samo da se ogradim, nije lepo da muškarci ovako pričaju o svojim bivšim devojkama. Mislim da je to malo ponižavajuće za njih i mislim da treba da povedu računa o tim stvarima. Ali, dobro, svi znamo mi ovde kakav je odnos bio Miljane i Zole i da je bilo stvarno dosta strasti i svega. I stvarno je uvek i hvalio Miljanu da je, kako da kažemo, da je dobro u krevetu, što je super. Rekao je, to je, da je, to si rekao. Da, to se podrazumeva, tako da ja smatram da bi Miljana i Zola verovatno imali taj seksualni odnos, što ja pričam, Bože. Da bi imali taj seksualni odnos, kao što se podrazumeva da bi car verovatno ponovo i bio sa Majom, nego sada ovde glumi i tvrdi Pazar. I okreće se na neku drugu stranu, ali svi smo sinoć videli... To sve što nisam spao večeras. Da. Dok vi niste spali. Da. Svi smo sinoć videli razgovor Maje i Filipa, tako da... Evidentno je, mislim, Maja je stvarno lepa, zgodna devojka i verovatno bi... Maja večeras grmiš kako izašli, ti, Aleksandra i Anita. Sve devojke večeras, slavam. Četvrtkom se sređujete da bude bezbolnije to što lajete na drugi. U principu crno. Ja sam dogovorio kad sam tu dao izlaganje za stolom sa Aleksandrom. Da će biti korektno sa moje i njene strane, ne razumijem sad ovo podbadanje, ovo za Maju. A bio sam jasan i glasan, ali dobro, nema veze. Ne, ovo je stvarno korektno. Ne ljutim se, 1-0 za nju. Pa dobro, da. Moje neko iskreno mišljenje je Maja je dobra riba, lepa, zgodna devojka. Bilo je strasti između njih. Pa dobro, možda bi dečko voleo. Nisu tvoji bivši ludi što su birali Maju i obrnuto. Kako da no? Maja, za tebe biće dobra riba, ti za nju da si dobra riba. Pa dobro, bitno da se hvalimo, da se ne slađamo više. A kakvi su o bivši? O bivšima sve najbolje. Sve najbolje. Da. Neosporno je da se može... Milane, neosporno je da ako si bio s nekom bivšom djevojkom i opet boraviš u istoj kući s nekom bivšom djevojkom, da ti može nadoći nešto. Ili se nešto desi. Može da se desi uvek, da. U ovom slučaju to nije tako, ali sad, ja sam bio u zadnje dve godine koliko sam bio ovdje, ja sam bio sa dosta djevojaka. Razumijem? Ne mogu ja sad reći da se meni ne daje Bože, ne može desiti. Možda i uđu neki bivše devojke pa se obnovi neka strast, nešto. Da, da. Nikad ne znaš. Nikad ne znaš. Ali stvarno u ovom slučaju sam rekao da to nije moguće. Da, da, evo sad sam baš to Mikice da podigne. Mikice! Hajde čujemo tebe. Pa ne znam, cara... Pokušaj sad Zola se izvuče, ja ga razumem. Ne. Kad završi ona, kad završi. Ali ti znaš da sad ovdje gledaj, a mi ćemo pustiti ponovo, a ti budeš se slago. Neću slagati. Pa nema šta, vidi se da je prećuto i nema tu šta i osmeh njegov sad sve govori. Da. Sad ću ja reći. I ovaj car ga je tu fin, onako drugarski ga je, znaš, počastio, pitao ga i jebi ga, ali mogo je Zola da odgovori drugačije. Car, znaš šta je brat u guš. Naravno, naravno. Ne razumete, odgovor je u Zolino pitanje i rekao da li bi ti Maju nego... Jel bi i ti bi Maju? Znači, tu je odgovor. Ne, da li bi ti Maju, nego i ti bi Maju. Čim je to rekao i ti bi Maju, znači ti voliš Miljanu, ovo je voli Maju. Tako je Zola rekao, ja ne kažem da je. Ovo ne voli, ali seks. Što? Za seks su najbolji jedni drugima. Ja potižavam to što god sad. Naravno da se i vole. Kako kaže Jova Zmaj? Jedete se, djeco, jebanje. Od sve se nam želiš i kao Jova Zmaj. Ali ovdje sada, što se tiče klipa, Jova je Bog. Miki je sad stvarno obrazložio da je on to potvrdio da bi, ali sada ovaj... Kaže Bebica da Zola... Viš da Bog je ovako ćelav, ko je rekcija, ko cijeli. Bebica kaže da ponižava car Miljanu. Ovim. Pa ne, zašto kaže, dobro je rekao. Mene zanima šta kaže Milan i šta kaže Bebica. Ne o njima, nego o bilo kojoj devojci. Zašto? Znači, ništa nije... Bebicu smo čuli, sad me zanima bilo što će da kaže. Pa evo te tri, pa svi znamo od početka šta je Miljana pričala za Zolu i obrnuto. Da te emocije nikad nisu prestajale, tako? Tako da ništa loše nije prijeva. I mi to željeli pričamo, ali da niko ne čuje. Tek šta Miki i ja pričamo, da, to je... Čujem ja. Bilal, gdje je Miki? Bili. Ostade samo bio tebe. Šali se. Bilale, Bilal, šta kažeš ti na ovo? Što je njemu odmah rekao Zola, pa i ti mi Maju. Hajde da se malo ne zajebavamo. Oni su najbolji drugovi, jel' tako? Znači, ipak znaju nešto više nego što ostali znaju.
A i ostali možda vide nešto. Čim je tako rekao nešto, a ovaj nije to porekao, tu nešto vjerovatno ima. E sad, on može meni ovdje pričati, a možda ja griješim. Da tu nema ništa da ovo, da ono možda... Da me gledaš ti. Možda mu može i za smet, možda, mu može, možda ti smeta taj i moj odnos s njom, pa ne može samo ući. Da. Pa ne, ali ne možeš... O, ja pa ne znam ko tebi nije jasan na klipu, Zola ili ja? Ja mislim da sam ja bio jasan i transparentan. Pa ti si bio jasan, ali nisi ni porekao to što je on rekao. A on je tvoj najbolji drug, govori ono što... Kako si ti slušao Krimpu dođača? Ti si totalni, on je totalni, on mora ići na... Milane, Milane, on mora ići na CT glave, on totalni potres ima. Pa čovječe, čovjek rekao da bi ja Maju, ja totalno jasno i transparentno odgovorio da ne bi, da ona možda misli da bi, ali da ja... Ovo ono, to je bit klipa, da sam ja na njegovo aludiranje, njegovo. Da bi ja sa Majom spavao, odgovorio vrlo jasno i glasno da ne bi, a on se... Bio je, da, nije se dobro izrazio. Znam, ali jedno je šta ćeš reći, a drugo je šta stvarno misliš. Jebote, vi ulazite ti, Maja, ulazite u glavu, ko ste vi? Baba Vanga i Nostradamus, jebote. Pa malo prije ti sam rekao, možete se uvijek nešto tu vratiti. A nije aludirao na, nije aludirao na Maju. Pa, tako je rekao. Ne, to sam ja s Aleksandrom. Ne sumnja. Na njeno. Nema razloga da pravda sto puta je potvrdio. Ne sumnjam, nego komentar. Ja sam, brate, znaš kako, ja sam ti malo... Mene moraš proključati, mene ako ne znaš, ne znaš uopće šta prikladiš. Pa dobro, ne znam te dva dana. Mene ti je teško zasvatiti. Mene ti isto, i gledatelji vani postoje ti jako mali krug gledatelja koji ti mene shvate. Znaš onaj što je bio, čuju, a ne vide, vide, a ne čuju. Znaš onaj koji je u posluku poradio. Dobro, što ćeš da ja tebe shvatim, dva dana se poznajem. Ja pričam, oni gledaju i slušaju, a ništa ne kontaju. Dva dana se poznajemo, ne mogu te još skontati. Jasno. Alo, pozdrav doktora Pavlovića. Kako pokojnik? Okej, Majo, izvoli. Da pozdravim pokojnika.